Ja sam Carlos i dolazim iz Meksika. Posle jedne turističke posete Srbiji, rešio sam da se preselim u ovu prelepu zemlju. Ovde živim od 2015. godine. Naučio sam srpski jezik i tek sam počeo da otkrivam bogatstvo srpske kulture. Ako je Novi Sad srpska Atina, Ovčar i Kavlar srpski Atos, onda je kraj u koji vas vodim definitivno srpska Burgundija. Idemo u Topolu, možda ne na Vašar, ali na bureku Partizan, vino kod kralja i šumadijski vosić u Staroj Varoši. Welcome to the Balkans, bienvenidos a los Balcanes, Topola. Nakon praznika odlučio sam da se malo izvetrim i opustim van beogradske gužve. Znam tačno kuda ću da se uputim. Nepregledni vinogradi, stari dvor, crkva na vrhu brda, kraljevska istorija. Rekli biste da sigurno opisujem neki mali gradić Toskani ili Lombardi, ali ne. Mislim na Viser u srcu Šumadije, između stare i nove slave, Topolu. Ovaj kraj je najlepši u proleće ili leto i vodit ću vas ponovo tada. Ali sada idemo da vam dokažem da i usred uspavane sezone ima šta da se vidi i doživi. Topola se kroz burnu istoriju nalazila na prometnom drumu, kuda je veliki broj karavana, trgovaca i putnika namernika nosio tovare začina, tkanina i vrednosti od puta svila s krajnjeg istoka, preko Carigradskog druma, sve do Beča i dalje na zapad. Oni su zastajali ovde i odmarali se ispod ogromnog drveta Topole po kome, kako legenda kaže, celo mesto ponelo novo ime. Kasnije, brojni karavansaraji su podignuti da ne bi morali da jedu i spavaju ispod drveća. Na mestu jednog od ovih konačišta nalazi se mesto koje je i dalje nezaobilazno za putnike. A sada ću da saznam i zašto. To mesto je kolevka najboljeg bureka u Topoli, pekara Partizan. Nju su osnovali Goranci Duljaji, majstori svog zanata. Ljubiteljima fudbala i navijačima Partizana ovo ime je dobro poznato. Čuveni fudbaler Igor Duljaj radio je kod svog oca ovde u pekari. Jednog dana tužno je gledao kako svi idu na gostovanje Partizana, a on je morao da radi smenu. Jedan komšija je rekao njegovom ocu, pusti malog da gleda utakmicu, neka neko zameni. Otac je popustio. Na utakmici jedan igrač se povredio, mali Igor je uskočio da ga menja i ostalo je legenda. Zaigrao je sa svoj Partizan, pa sa Šahtior iz Donjecka, Sevastopol i reprezentaciju. Osvojio je 14 titula, uključujući i kup UEFA. Mora da je tajna u bureku. Čuvar pekarske magije je danas njegov brat, Joakim, ili kako ga Topoljci znaju, Kimi. On me je pustio sa kulisa da vidim kako nastaje ovaj neverovatan ukus. A Carlos, odakle si Carlos? Ja sam iz Meksika. A iz Meksika? Da. Dobro. Koliko dugo radi ova pekara? Koliko dugo... Od 69. su se moj deda je ovde 69. došao i ortački sa svojim stricem su otvorili pekaru i od tog prvog dana do današnjeg nosi specifično ime Partizan. Uglavnom ljudi misle zbog toga što nam je mlađi Burazir igrao u Partizanu pa firma kao zbog toga nosi taj naziv. Međutim nije, to je naziv znači od 69. kada nismo se ni bili ni rodili, niti smo bili na nekom što kažu ovom čovečanskom putu. Tako da je to specifično ovako. Ima jedna stara izreka, veliki majstori pekarstva, oni kažu ako hoćeš da radiš u pekari, pod navodnicima moraš sam sebi da slomiš jednu nogu, znači drugim rečima da jednostavno moraš non stop tu da budeš. Da, mislim, to mi je već jasno da vidim ti non stop, tako da, ali dobro, za normalne ljude ko se malo organizuje, mi uglavnom nedeljom ne radimo, tako da nam je subota popodne rezervisana za sport. Imamo tu lokalnu školicu fudbala. Aha, vi držite školu? To je brat napravio 2 terena možda. A kad ulazite u Topolu sa strane iz Aranđelovca imaju 2 terena, tako da mi tu popodne uglavnom se družimo sa decom i sa mladima. Jednostavno to je naša velika ljubav
A deca jedu burek ono pre ili posle treninga? Nagradimo ih. Kad idemo malo dalje na neka putovanja, uglavnom spremimo, tako da jednostavno... Mislim i ona srećna, a deca srećna što Pa imaju ovo domaće. Ovdašnje deca su skromne. A da, ono, koja je ona tajna tog bureka? Pa uglavnom je u tim korama. Veliki, dobri majstori, uglavnom te kore istanje, tako da malte ne možemo i da se vidimo kroz njih. Tako da svaka sredina specifično ima svoje majstore. Suština je da kako vreme odmiče, vi retko možete da nađete sad neke prave majstore. Uglavnom su to ljudi u nekim poznim godinama ili neko ko od mlađih ko zaista voli taj posao. Trudimo se po narudžbini, normalno napravimo ko kako voli. Neko ako voli prazan, znači nemamo ga u ponudi, ali ako traži prazan, mi napravimo prazan. Pravit ćete. Ovo su nam ovako naše prepoznatljive pogačice švarci. Evo one od prvog dana postojanja do dana današnjeg nisu promenile ni svoj ukus, ni svoj oblik. Tako da, Karlose, pošto imaš problema sa kilažom, to nije za tebe. Za tebe je nešto... Za tebe je nešto lakše. Samo kad bi mogao posle da igram fudbal. Pa dobro. Hvala što ste nas posetili i želim vam sve najbolje. Hvala vama na gostoprimstvu. Narodi su naseljavali Topolski prostor još od praistorije, a prvobitno ime srpskog sela na ovom mestu je bilo Kamenica, po istoimenoj reci. Topole je toliko bogata istorijom da nisam znao odakle da krenem. Zato sam se uputio u turističku organizaciju Topole, koja se nalazi ispod Karađorđevog grada. Dinastija Karađorđević je posebno obeležila Topolu, ali priču o tome čuvam za sljedeću epizodu. U turističkoj organizaciji me je dočekala draga Sandra. Spremila mi je i jedno iznenađenje koje nisam očekivao. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u Topolu. Hvala puno. Dobrodošli u turističku organizaciju Oplenac iz Topole. Nalazite se u vizitorskom centru. Ovo gde se sada nalazite je suvenirnica naše turističke organizacije, gde imamo raznih suvenira vezanih za Topolu i sve naše znamenitosti u Topoli. U ime turističke organizacije i opštine Topola poklanjam vam ovu šajkaču, tradicionalnu kapu naših Srba, da je nosite i da se sjećate na posetu Topoli. Naravno, hvala puno. Eto, hoću da nosim sigurno. Baš mi je drago. Sada kada imam šajkaču na glavi, mogu skroz da proćem kod Topolac iz Meksičke Nahije, iz Varoši Pačuke. Međutim, ne mogu to sa ovim sportskim patikama. Da bih upotpunio izgled, potrebno mi je još nešto. Pravi srpski opanci. Srećom, upoznao sam predivnu Nadu, koja je ekspert za narodnu nošnju. Ona i njena majka i sestra se već godinama neumorno bave šivenjem narodnih modela za momke i devojke svih uzrasta. Onako kako se to radilo pokoljenjima. Iako je narodne nošnje dobijaju na popularnosti posljednjih godina, još uvijek je retko naći nekoga ko to radi na tradicionalan način kao što to radi Nada. Dobro, sad ja moram da vas pitam. Dobro. Šta je sve ono
ono nošnje, odeće, sve. Ja samo znam opanke, samo znam šajkaču i to je sve. I to je to. Ja ne znam više ništa, tako da morat ćete vi da mi kažete šta je sve. Ovo je naša srpska nošnja specifična za centralni deo Šumadije, koju radim ja i moja mama. Ovo su, znači, delovi ženske, imam delove muške nošnje. Ovo je jedna suknja koju su nekada žene nosile, imale su, znači, suknje koje su nosile u polje, na rad, i imali su suknje kojima su izlazile na vašare. Samo, kako se zove ta suknja, ono, je li ima neki... Plisirka. Plisirka, zato što se nabira ovako kako ima ove male plisire i zove se plisirka. Ovo su kanice, ovo su ženske, i ove malo šire koje imamo u različitim bojama, to su muške koje su nosili... Ovo je muški isto. Jeste, to je muški i ovi su malo uži, oni su ženski, koji su isto tako deo narodne nošnje. Vezuju se kao pojas, onako fino da prikriju i istaknu struk kod devojaka. Košulje muške i ženske isto su se nosile, znači, na rad. A vidim da ima neke motive, ono, zanimljive isto. Jeste, znači svaka košulja što je bila šarenija, to je bila to, kako se tada govorilo, da je momak ili devojka iz bogatije kuće. Inače, ono, ko onaj što nosi više motiva, što šarenije, ono, jeste, znači sad... Preče da se udaje, preče da se ženi. Jeste. Ovo je jedan muški jelek. Ovo je jelek. Jeste, to je jelek. Muški jelek koji je onako ukrašen za neki srednji stalež. Zlatni su za devojke, a ovi crni gajtani su za momke. Aha. I ono, ako napravimo šajkače, obično od čega se prave? Šajkače se prave od valjanog sukna, koje danas se drugačije zove i ne znam da li se više uopšte radi. Sad se snalaze već nekako za šajkače, ili je jako teško doći do tih materijala koji su nekada bili. A eto, i opanke. I opanci, da, jedni. Opanci baš su ono od kože, a? Jeste, to su kožni, da, to su kožni opanci. I to je bila jedina obuća koja se nosila u to neko vreme. Ja ne znam, ali kažu da su moji baba i deda nosili opanke i samo to je bila jedna jedina obuća koja je tada bila. Znači, to je sve ručni rad, znači tu nema mašinskog rada ništa. To je sve ručni rad. To je sve ručni rad. Da, baš se vidi. Ja ću možda i da probam opanke, baš su ono, mog broja. Imala bi tu čast da probate opanke. Baš mi odgovaraju. Evo, vidite, sad nosim opanke. Da, baš vam lepo stoji i vaš broj. Jeste, i vaš broj. Jeste tačan. Jesu udobne za nošenje, jesu. Da. Još ono zovu se sad. Još kad sam bio u Holandiji, nosio sam klompe, evo sad imam priliku da nosim opanke. Evo sad ono. Dobro, sad si u tom delu Srbije gde se nose opanci, pa ćeš njih i probati kao i šajkačo, ili tako? Da, i šajkačo obavezno, da. Naravno. Burgundija u Francuskoj, Toskana u Italiji, La Rioja u Španiji. Sve su to regioni poznati po izvanrednom vinogradarstvu, a s njima rame uz rame može da stane Topolski kraj. A kako znaju svi koji prate moju emisiju, kada idem negde, ne idem tamo gde je dobro, nego tamo gde je kraljevski. Zato sam se po preporuci uputio u kraljevsku vinariju, najstariju vinariju u srpskim krajevima. Osnovao joj je kralj Aleksandar 1931. godine, što možda zvuči dosta mlado, ali kada se uzme u obzir da je prvi pomen vinogradarstva u ovom kraju u potpisu de la Brocchiera iz 15. veka, postaje jasno kolika je vinska tradicija pustila korena na ovoj zemlji. De la Brocchier je pohvalio sva vina koje je probao ovde, a budući da je bio sa dvora u Burgundiji, mislim da je znao o čemu priča. Ispred vinarije me je sačekao moj domaćin Branimir. Kralj Aleksandar je ovde pokrenuo proizvodnju vina da bi se u početku uzgajale francuske sorte Traminac, Chardonnay, Gamay i Pinot Noir, ali kasnije se prešlo i na izvanredne autohtone vrste. Vinarija je vrlo brzo postala rasadnik sorti u čitavoj Jugoslaviji. Tako su nastala čuvena vina Triumf, Oplenka, Žilavka i Rose.
Dobar dan. Dobar dan. Evo, sad vidim da smo u vinari, Kraljevskoj vinari. Tako je. Zašto se zove Kraljevska vinarija? Kraljevska vinarija upravo iz tog razloga što je ovu vinariju i formirao, znači izgradio, stvorio kralj Aleksandar I. Karađorđević. On lično kao otvorio. Tako je. Jer naravno samo je poštovao želju svog oca, kralja Petra I, koji je ovdje već započeo sadnju vinograda, podigao mali vinski podrum. Znači želeo je i kralj Petar I da proizvodi svoja vina, a posle njegove smrti tu njegovu želju je nastavio kralj Aleksandar. Naravno bio je jako veliki i dobar poznavalac vina, tako da je zaželao da i on proizvodi na svom imanju vino koje će služiti na našem dvoru. Mislim, vi ste pioniri u Srbiji, ko vinarstva. Pa to bi se moglo reći zbog same vinarije koja je osnovana još 1931. Evo, znači ove godine ona puni 90 godina postojanja. Upravo iz tog razloga je i najverovatnije najstarija vinarija u našoj zemlji. Sad samo vas pitam, koje je ovo vino sad? Vino koje mi sada degustiramo je Cabernet Sauvignon, barikirano vino iz 2017. godine. Znači odležalo je skoro godinu dana u barik buradima, zatim godinu dana u bocama i evo sada je u čašama iz kojih se mi služimo. Sada ima i čast da probam, da degustiram. Živeli i dobrodošli. Hvala vam puno. Nakon predivnog vina otvorio mi se apetit, a setio sam se svih divnih stvari koje sam čuo o topoljskoj kafanologiji. Našao se i pravi vodič za to, Darijuš, po ocu Iranac, po majci Šumadinac, a pre svega rođeni Topolac. On je istoričar i enciklopedija znanja o topoljskom kraju i kafanskim tradicijama. Darijuš me je poveo u Staru Varoš, te nam je konobar izneo šumadinsku kompoziciju, nalik niškom voziću koji me provozao onomad na južnoj pruzi. Morao sam da stanem jer nisam mogao više. Kako dođeš u Topolu, a ne obiđeš kafane, kao nisi bio u Topoli. Tako je. Ja sam ti rekao ja mislim da generalno iskustvo u kafani je već turistički. Ovdje je uvek bilo dobri kafana. Uvek i danas ima puno kafana, ljudi vole da sednu u kafanu, da se podruže. A znaš ako u kafani ti je, pored toga što ima dobra čašica da se popije i da se pojede. Eto, sada smo prešli iz velike čaše, Da, sad ajde da mi nazdravimo s onom rakijom, lepom šljivicom, ali da znaš da ovdje ljudi voli da pojedu u kafani, onako. Kad se sedne, dugo se sedi u kafani. Treba bar neko meze, znaš, bar nešto malo tu da stigne tri tanjirići. Vidjet ćeš, sad će. Mnogi su ljudi pravili razne specijalitete, znaš, da ti, vidiš, sad smo donali, evo, ovo je domaća pogača. Domaću pogaču, takozvanu fokaču. Svaka čast, domaća pogača, to je ovako baš osnova. Gde ima vruća pogača, nema gladnih. Tamo valja da se ide, da se jede. Tako da, vidjet ćemo, ali to što tiče pečenja, znaš, ovdje glavno ti je praseće pečenje. Znaš, ovi svi kažu, ja, pa ima žao celo prasa peku, nego uzmi malo od buta, malo, a baš je, ima poseban ukus. To kako mi ovdje pečemo, znači celo prase na ražnju, pa se lepo stavi iznad žara. Pa dok se peče, ono malo i kaplje, ona mas, znaš, na žar, pa se diže i onda ona prase dobije ukus i kod je dimljeno. Ne znaš mi, Tako da je pogača lepa, miriše, pečena u domaćoj furgoni. Sad uz nju ćemo da imamo neko lepo posluženje. Evo, gospodo, za početak, lepo predjelo, takozvana srpska zakuška. To su sve domaći proizvodi, suvo, meso, kobasica, sir i kajmak. Pa uzmeš komad pogače i ono što kaže, uz nju može malo se zamezi. Ma normalno se zamezi. Kajmaka i prešute. Ću možda malo kulena, da. Evo, gospodo, jedna letnja, jedna zimska salata. Ovo je isto lepo da svi, sad je zima, zimski je period, znači znamo sad da je zimska salata. Za početak, slatko-slana fantazija, pileći file u kombinaciji sa kolučevim ananasa, suvog grožđa i slavinicom. Svaka čast. Svaka čast. Hvala ti puno. I to je samo za početak. To je onako malo meze, što se kaže. To je meze sam.
Evo ovako dalje ćemo šumadijski uštipci, leveno meso sa jabukom, slaninicom, dodatak pirinač, izvolite. Opa! A da, kažem ti, meni je nekako neobično to, kod ta kombinacija slatkog i slanog. Mislim, eto da, u Aziji to sve kod dosta ima, ali ovde prvi put vidim. Tradicionalno nema, to ti kažem. Tradicionalno je to jedna onako osnovna kuhinja, ali su ljudi puno putovali, kuvari su odlazili na razna putovanja i radili po inostranstvu i usvajali su. Tako da ovdje sad možda nađeš jedno bogatstvo kao da si negde i u dalekom svetu. Bravo, to mi se sviđa, ajde da probam ovo. Probaj, baš vidiš. Piletinu sa ananasom. Iz slanina i suvo grošće već. Gospodo, ako se slažete, slobodno. Ja bih postavio Karađorđeva šnicla, nešto tradicionalno sa naših prostora. To ćemo odmah da prebacimo. Krajnicu, vidiš, ovo je ta šnicla koju izvojemo Karađorđeva, Karađorđe iz Topole. U suštini to je jedna šnicla koja je punjena sitno seckanom šunkom, topljenim sirom, na kraju se to sve zamota, ispeče se u dubokom ulju. Sad ne znam ni gde ćeš imati mesta. Naći ćemo ima mesta. Evo ovako, ako neko voli nešto malo klasičnije, sa roštilja, mešano meso. To mi je omiljeni deo. Izvolite. Hvala. Hvala. Stigli smo do naših specijaliteta koji se zove stek Stara Varoš. Svinjska rolovana šnicla punjena paprikom, kačkavaljem, u sosu sa belim vinom i brašnom, bešamel sosom, kajmak. To bi trebalo da je dobro. To obavezno. To su li baš ovako ukusi tradicionalni. Izvoli kako se. To obavezno. I eto, ja volim da probam nešto novo. To da. Baš mi odgovara. Dobro je, dobro je. Pa još nešto. Ima nikad kraja, ali ajde ovo... Šta je? Šta ste? Kraj, ovo su pileći medaljoni sa sosom od šampinjona. To je ovo. Ne može, onda ćemo bliže vama. Odlično. Izvolite. Hvala. Ja to obožavam tako da, eto, sad ću sigurno i to. Taman, posle ove šetnje po Topoli, danas je bilo prijetno, nek ti bude prijetan ručak. Hvala, isto. Hvala što si me vodio ovde u kafanu. A dobro je, to je ovde. Ako ti kažeš da baš valja u Topoli, eto, baš verujem. Sudeći po ovim jelima, vidim da jeste. Ljudi vole da sednu, da se druže, ali uz to da bude i lepo posluženje, lepo piće. Tako i biće. Nek tako i ostane. Ajde, živio. Opa, nek znam. Ajde. To je naš aperitiv. Mi to predjelo. To je aperitiv. Ovde sam tek 24 časa, a osjećam se kao da sam već mesec dana ovde. Ali jedan dan nije dovoljan za srpsku Burgundiju. Zato vas čekam u narednoj epizodi da zajedno obiđemo Karađorđev grad, popnemo se na Oplenac i vidimo sva blaga u kući kralja Petra.